Pozdrav gledaocima 240. izdanja Kulture u 21. Ove nedelje u Irigu se održava zonska smotra dramskog stvaralaštva na koju su se iz Staropazovačke opštine plasirale tri predstave, a u nedelju će biti održana opštinska smotra dečijeg folklornog stvaralaštva u Staroj Pazovi na koju je prijavljeno dva ansambla za tradiciju, pet u mlađem i šest grupa u starijem uzrastu, a folklorno stvaralaštvo biće jedna od tema današnje emisije. Također posvećujemo pažnju i dečijem horu osnovne škole Boško Palkovljević Pinki iz Stare Pazove. Kada se spoji talenat, ljubav i rad, uspeh je neizbežan. Tako da je jedan deo hora osnovne škole Pinki u Staroj Pazovi početkom aprila postao zvanično hor dečijeg časopisa Svetosavsko zvonce pri Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Nama je naravno drago zbog toga, naravno to nije bilo odjednom, nego smo mi prosto bili deo nekih aktivnosti koje se Svetosavsko zvonce na čelu sa Dimitrijem Stikićem organizovalo. Nastupali smo u Patrijaršiji, onda na Belom dvoru, upoznali smo tamo princezu Katarinu i mnogo smo se nasmijali. Onda smo ispred spomenika ruskog cara Nikolaja smo onda još u Narodnoj biblioteci Dositej Obradović. Učenici po rečima Vladane Bzovski, nastavnice muzičke kulture, vole muziku i hoće da pevaju, a mogu se zainteresovati neobičnim nastupima, ali i izborom pesama. Postoji ta želja za nekim aktivnostima kao što su hor ili bilo koja druga aktivnost koja nije vezana baš za nastavu, ali potrebno je naravno zainteresovati ih upravo tim neobičnim nastupima, sastavima, izborom pesama koji se njima dopada. I mislim da je to ono što njih održava, zbog čega ostaju istrajni i dugo u horu. A ovdje se nalazi trenutno samo ta odabrana ekipa, njih je oko 15-ak, a inače u horu brojimo do 30 članova. Kada je u pitanju horsko pevanje, vi verujem da kao školski hor negujete sve vrste muzike i za te nastupe kada su u pitanju dan škole ili neke priredbice, a ovdje je vrlo specifična muzika, znači srpska pravoslavna. Koliko je ona deci bliska? Ja sam se trudila da, od kad sam ovdje, ovo je već treća godina, da kad god je neka svečanost vezana za recimo svetosavsku priredbu, da bude neka pesma koja ima te elemente naše narodne tradicionalne muzike, upravo zato što je to bilo prigodno za takve priredbe i mislim da je to ono što njima prija i to su novi aranžmani, znači uz pratnju, kao što ste vidjeli, udaračkih instrumenata ili uz pratnju nekih drugih instrumenata koji doprinose malo tom novijem zvuku i oni to vrlo lepo prihvate, a pogotovo kada nastupaju i kada ih pohvali publika za izvedbu, onda im je to, čini mi se, još draže što izvode i čuvaju na taj način tradiciju. Naravno, oni pevaju i zabavni repertoar u zavisnosti koja je priredba. Ako je završna priredba, tu najveću slobodu u stvari imamo pri izboru repertoara i tu se uvek nađe neka strana pesma i domaća, pop, rock, zabavna, nije stvarno to nije negde ograničeno sa tim žanrom. Trenutno su u toku pripreme za nastup na Kalemegdanu na festivalu Vitez Fest koji će biti održan 24. aprila. Nas je pozvalo Svetosavsko zvonce, odnosno Dimitrije Stikić, da učestvujemo u takvom festivalu i nama će biti velika čast, a sada pošto smo zvanično i hor časopisa Svetosavskog zvonca, to je nama i neka velika odgovornost i veliki podvig da se pokažemo i da uradimo ono kako najbolje znamo. Ja se vrlo radujem to što idemo na Kalemegdan, da pevamo na tom Vitez Festu. Nikad nisam bila tamo, tako da jedva čekam da idem da vidim kako to izgleda. Pa ja sam mnogo uzbuđena, isto nikad nisam bila i jedva čekam kada dođe taj dan. Za pomenut nastup članovi horića se ozbiljno spremaju, kako su nam otkrili, i veoma su uzbuđeni jer će to biti predstavljanje pred velikim auditorijumom, a oni žele da ostave lep utisak i da pokažu svoj talenat i kvalitet. Naša vera, pravoslavna.
Sada je na redu priča o tome kako je jedna knjiga pozajmljena u biblioteci u Novoj Pazovi vraćena tačno nakon 28 godina. Evo knjige koju smo čekali 28 godina, ali tačno 28 godina. Prijatno su bili iznenađeni u biblioteci u Novoj Pazovi kada im je sugrađanin vratio knjigu koju je uzeo na čitanje još u vreme svojih školskih dana. Reč je o knjizi Karla Aleksandrovića Gilđina, Putovanje ka dalekim svetovima, koja je štampana još 59. godinu izdanju Rada i koju je naš tada mladi čitalac uzeo. Verovatno su ga zanimali ta putovanja ka dalekim svetovima, u stvari radi se o kosmičkoj priči, o knjiga prosto i žanra naučne fantastike. Ne znam iz kog razloga je zadržao toliko dugo, ali sada kada je počeo svoje dete da dovodi ovde i kako smo razgovarali o tome kako knjige treba uredno da se vraćaju, kako nam trebaju i tako učeći dete kako se knjige ovde pozajmljuju, ne kupuju. Otac je onako stidljivo pitao da li može da vrati knjigu koju ima, koju je našao. Naravno da smo mu rekli da može i vratio je tačno sa članskom kartom. Evo možete da vidite da je uzeta 17. februara 88. godine i da je vratio, sticam okolnosti, eto tačno 17. februara ove godine, dakle tačno 28 godina posle toga. Našoj sreći normalno nije bilo kraja, ne samo zbog vrednosti knjige, pitanje je da li ona danas ima tu vrednost, obzirom da su činjenice koje su ovde navođene i to što je nekad bilo naučna fantastika već odavno prevaziđene, što i u posljednjim rečenicama knjige stoji, iako sad nećemo raditi prikaz knjige, ali samo to da kažem, ona znači nema tu neku vrednost da se danas nešto iz nje može naučiti, ali je prosto nama će biti ovako negde, bi morali da je izložimo i da je čuvamo kao poseban raritet, obzirom da smo je čekali, kao što sam na početku rekla, punih 28 godina. Da li je ovo jedinstven slučaj? U najvećem delu naši čitaoci su savesni, malo nekih situacija kašnjenja se događa kod ove najmanje dece koje tek počinju da čitaju, to nam je najmanje važno da čitaju, to su uglavnom slikovnice koje oni kasnije nadoknade ukoliko ne donesu. Što se odraslih tiče, ima pojedinačnih slučajeva da su vrlo vredne knjige odnete i da nisu vraćene, ali otkako smo objavili na ovim društvenim mrežama ovu informaciju, sve češće nam se javljaju ljudi koji kažu da su iz opravdanih razloga negde ostavili knjigu na čuvanje, pa su je zaboravili negde, pa su onda krečili, pa su našli, pa su doneli. Baš danas očekujem isto jednu gospođu koja je rekla da jako mnogo godina, ne znam koliko tačno, vidjet ću kad donese, dugo je jednu knjigu, ali da je našla kod prijateljice, baš u vreme kad je prijateljica krečila i tako. Eto, to su zanimljivosti iz biblioteke. Verovatno da se uvek ljudima dešavaju kašnjenja po tom pitanju, jer obuzima ih gomila drugih stvari pored ove razbibrige za mnoge, ali cenim da ljudi to rade redovno. Nisam nikad neki veći kašnjenje imao, a i kako bih rekao, dok sam bio osnovna škola i slično, i bibliotekari i bibliotekarke su imali dosta razumevanja, tako da nikada nisu pravili neki problem. Tako da možda je neki kašnjenje bilo, ali ih nisam osjetio jer nikada nisam nikakvu kaznu za tako nešto dobio ili neke penale ili slično. Ako mi treba duže, onda nazovem i produžim. Produžim nedelju dana, dve nedelje, koliko mi još odgovara. Što se mene tiče, ja uvek vratim redom, ali imam drugarice koje po 2-3 godine nisu vratile. Saznajemo da se na tražene naslove ne čeka dugo u slučaju da su iznajmljeni. Povremeno je velika potražnja za popularnim naslovima ili za lektirama, a ukoliko ipak niste vratili knjigu na vreme, nećete biti sankcionisani. Na članskim kartama svakako stoji upozorenje da se određena nadoknada plaća ukoliko se knjiga ne vrati, ali to je više tako da se malo drže čitaoci pod tenzijom. U principu nama je baš u vreme kada se priča da se mnogo manje čita, ja ne mislim da se, ja mislim da se uvek isto čita, sad kako se to meri, to je druga priča, bez obzira na to kako su vremena i kakvi su nosači tekstova koje mi čitamo, da li su štampani ili su neke druge, to je drugo pitanje, ali u svakom slučaju nama je jako bitno, obzirom da je sad smanjena mogućnost kupovine novih knjiga, da sve te knjige koje smo već imali, da zaista nam se i vraćaju. Kako bi oni koji su je pozajmili, dali drugom neku mogućnost da istu tu knjigu koja je njihovo interesovanje izazvala, mogu da uzme da je čitaju. Posmatrano statistički, na dečijem odeljenju biblioteke u Novoj Pazovi je upisano 769 članova, a u poređenju sa brojem stanovnika i populacijom mlađom od 18 godina dobija se podatak da je učlanjeno oko 20% dece koja vole da čitaju knjige od bajki do enciklopedija. A Putovanje ka dalekim svetovima je knjiga koja predstavlja raritet i od velike je vrednosti upravo zbog ovog njenog skoro trodecenijskog odmora. Sigurno će naći svoje mesto na nekoj posebnoj polici kao knjiga koja je štampana u jednoj državi, na nekom skrivenom mestu promenila još dve, a sada u četvrtoj vraćena tamo odakle potiče.
I dok razmišljate, poštovani gledaoci, da možda nemate i vi neku knjigu koju treba vratiti u biblioteku, naši prijatelji iz Lagune vam poklanjaju jednu, čiji naslov glasi Kupoholičarka spasava stvar, autorka je Sophie Kinsella. Ukoliko pozovete 064-855-0571, dobit ćete ovu knjigu na poklon od nas i naših prijatelja iz Lagune. Reč dve o knjizi. Beki kreće u akciju da ispravi nepravdu u urnebesnoj i vedroj završnici svoje američke avanture koja je započeta knjigom Kupoholičarka u Hollywoodu. Dakle, pozovite 064-855-0571 i imat ćete ovu knjigu uz koju možete da provedete vikend i da uživate, naravno. U susret opštinskoj smotri dečijeg muzičkog folklornog stvaralaštva u kulturi reč dve o folklornom stvaralaštvu na teritoriji Staropazovačke opštine, ne samo o dečijem, nego i o folkloru odraslih, s obzirom na to da je ova opština poznata kao veliki potencijal, dobar i kvalitetan, zato što se godinama unazad najmanje po 6 ansambala plasira na pokrajinsku smotru, što kažu stručnjaci da je veliki uspeh. Dejana Kostić je moja sagovornica danas kao koreograf, kao čovek koji dugo godina prati sve ovo što se dešava kada je folklor u pitanju i može da oceni gde se nalazi naša opština. Sve ove reči hvale, da ne ispadne da sam lokal patriota, ali ipak sretnemo se svake godine na pokrajinskoj smotri i imamo tamo veliki broj dečijih ansambala. Pa po vašem viđenju, eto, gde se nalazimo? Pa najprije hoću da kažem da je sasvim normalno da si ti lokal patriota, jer ja to jesam. I kada god sam u prilici da učestvujem u nekoj selektorskoj komisiji s ponosom, onda kažem odakle sam ja, jer zaista jeste to tačno. Mi uvek imamo puno predstavnika na smotrama i naši predstavnici se uvek veoma uspešno i predstave. I to mislim da rezultati govore, jer kako narod ono kaže, ako koza laže, rog ne laže, tako i to. Znači neki bodovi, neki odnos, neki plasmani i rezultati koji se vrednuju i koji ostaju verifikovani za sve godine. Sad, ja u ovom momentu recimo ne mogu, ne bi bilo pošteno da kažem gde se sada nalazi. Moje očekivanja su da će opština Stara Pazova u dečijem, pa i u koreografisanom za odrasle, ove godine je takmičarska godina i za odrasle ansamble, moje su očekivanja će opet biti pri vrhu ili u samom vrhu. Naprosto, mislim da ne postoji mogućnost da baš takav značajan, možda bude oscilacija, ali baš neki značajan pad, ne verujem da može da se desi. Ja sam, pratim rad, znam kakvi se koncerti održavaju, kakvi se programi održavaju. Veliki broj dece je angažovan u svim kulturno-umetničkim društvima. Zna se već standardno koja društva imaju kontinuitet, koja povremeno imaju oscilacije i prekide u radu, ali generalno izuzetno veliki broj se nalazi u kulturno-umetničkim društvima i prosto kad imate kvantitet, onda se nameće da možete da vršite selekciju, odabir za grupe i možete onda da očekujete i kvalitet u nekom radu. Gledala sam spletom okolnosti grupu, dečju, stariju dečju grupu iz Slovačkog kulturno-umetničkog društva Hero Janko Čmelik, obzirom da deca putuju, imaju neke svoje obaveze u Slovačkoj, pa da im se ne uskrati mogućnost da ih gleda selektor u dogovoru sa Savezom amatera. Ja sam odgledala, iako će selektor biti Dejan Trifunović na opštinskoj smotri, ali opet iz razloga nekog ekonomisanja, ekonomičnosti, da se ne plaća čovek samo zbog jedne grupe, ja sam ipak ovdje, ja sam gledala grupu. Ja sam neprijatno iznenađena, moje očekivanja su kada je Čmelik u pitanju da je uvek dobro. Čak sam sa decom imala jedan vrlo prijatan, simpatičan razgovor, pa sam ih pitala kako vi ovako odigrate sjajno na opštini, a onda budete na zoni izvanredni, prosto nas ostavite bez daha, a onda odete na festival i malo padnete. Oni su se slatko nasmijali i obećali da ove godine neće, će biti u vrhu i među najboljima i ja to stvarno iskreno i očekujem. U Čmeliku se obično i najčešće neguje pazovačka pesma, pazovačka igra. Kada su u pitanju srpska društva, postoji malo veći izbor, ali opet nekako ansambli vole da se predstave kad odu izvan ove sredine sa onim šta je specifično za ovu sredinu. Da. Znači, konkretno ovde je Srem u pitanju. Vi ste nedavno imali priliku da govorite javno na tribini koje je organizovalo udruženje Sana, znači da u stvari svako u svom kraju zna najbolje i najbolje, u stvari osjeća tu muziku, tu pesmu. Koliko u Sremu zaista osjećamo tu sremsku pesmu i da li je zaista to tako da nikad ne može neko, recimo,
izvan Srbije da otpeva to tako sremački kako se peva tu ili nešto drugo? Pa ne znam, mislim da je to diskutabilno i da to zavisi od nekih ličnih afiniteta, sposobnosti i svega. Ali generalno kad govorimo o tom nekom pogledu da se očuva tradicija jednog kraja, onda je potpuno razumljivo i potpuno zaočekivati da Slovaci u Staroj Pazovi neguju tradiciju staropazovačkih Slovaka. Da Srbi u Staroj Pazovi neguju tradiciju starosedelaca Srba ili pak doseljenika. Mi smo, znati sami, već na udaru bili još one, u vreme one osme ofanzive, pa onda period 70. i sada 90. godine, jedne izuzetno velike migracije koja je, hteli mi to ili ne, da prihvatimo ili da ovako ili onako definišemo, donela izvanredno velike promene. Te promene su u svakom slučaju bile i na kulturološkom i na etnokoreološkoj mapi ove Vojvodine, pa konkretno Stare Pazove, koja je zaista na udaru najvećeg broja doseljenika bila, kako kažem, onom poratnom delu, tako, periodu, tako i ovom sada najnovijem 90. godina. Logično je da se mešaju kulture, logično je da jedni na drugi vršimo uticaj i da dolazi do promene. Jer igra i pesma, generalno da kažem tradicija, to je živo tkivo, ono se menja. Možda nekome neće da se dopadne upoređenje kao i moda, znate, prosto stvari. Nekad smo išli u opancima, išli smo u pančuškama, išli smo u suknjama, ovako, onako. To je znalo se tačno za koju priliku, kako treba, šta, koji deo narodne nošnje da obučete. Danas vi u narodnoj nošnji možete vidjeti samo decu iz kulturno-umetničkih društava, eventualno kada su neki prigodni događaji u crkvi ili pak neki baš posebni, posebna obeležja na nekoj svadbi, možda da neko poželi da obuče nošnju i slično. Niko na ulici ne hoda više u nošnji. Izuzimajući opet starosedeoci i većinom stariji živalj slovački, gde žene se teško odriču svojih sukanja i tradicionalne nošnje i ona pak doživljava određenu modifikaciju. Tako da, mi smo zaduženi, nama prosto treba da imamo obavezu da negujemo i da čuvamo. Da negujemo u smislu da to stalno primenjujemo, a da čuvamo jer ako ne sačuvamo od različitih utjecaja, onda će za jednog trenutka sve biti uniforma. Mi imamo ovde sreću da je bogat negde izbora, ako tako mogu da kažem. U Pazovi imamo krajišnike koji su doselili okolina Sane, Sanski most, udruženje građana Sana. Oni i treba da neguju. Oni mogu da pevaju sve živo. Oni su dobri pevači. Oni mogu da pevaju šta god hoćete kad nauče. Ali oni treba da budu zaduženi da čuvaju svoju tradicionalnu krajišku pesmu, ali ne baš onako uopšteno krajišku. Oni treba da čuvaju grob. To oni su čuvari nematerijalni, zaduženi po deklaraciji povelje UNESCO za čuvanje nematerijalne baštine za pesmu, odnosno način pevanja koji se zove grokt. I oni to treba s ponosom da čuvaju. To, da grokte i da pevaju krajiške pesme mogu i u Čmeliku i Radičeviću i u Mladosti i u Novim Banovcima i šta znam u kom društvu. Bilo gde, sad pričam samo o nama ovde. Ali oni ne mogu biti čuvari te tradicije. Stoga je potpuno razumljivo da čuvari pazovačkih, prebogatog opusa pazovačkih slovačkih pesama i igara bude zapravo čuvar i neko ko u škrinju pohranjuje Slovačko kulturno-umetničko društvo Hero Janko Čmelik. Naravno, šteta je što čuvari tradicije Srba starosedelaca nisu i drugi u smislu kulturno-umetničkog društva ili neke grupe u Golubincima. Golubinci su izuzetno bogati. Fakat je da tamo funkcioniše veoma uspešno i Hrvatsko kulturno-umetničko društvo. I ono treba da neguje tradiciju Hrvata koji žive na ovim prostorima. Skloni smo tome da usvajamo jedni od drugih, prisvajamo, pa kažemo tako smo mi. Zato što u nedostatku informacija, ponekad i u našem neznanju, nedovoljnoj obaveštenosti, onda kažemo da, tako smo i mi to radili. Time samo nanesemo štetu jedni drugima, jer ako se jasno ne zna šta pripada tradiciji bilo koje zajednice ili naroda, onda ne ostavljamo ništa pokolenjima. Ne možemo ko zna u kom pravcu će se civilizacija razvijati, ali jednog dana naprosto treba da postoje autentični podaci o tome šta je pripadalo, čime su se bavili, kako su slavili, kako su obeležavali, kako su se odevali i tako dalje. Sve ono što se zapravo čini tradiciju u tom nekom opštem smislu. Koliko svih ovih godina i radite i pratite ovo što rade amateri, u kojoj meri znaju koreografi da prenesu upravo to izvorno? Znaju ili uspevaju i koliko deca, evo vi ste razgovarali, kažete sa decom u Čmeliku, ta deca da li uvek znaju zašto nose upravo te opanke, zašto nose ovo ili ono? Pa, znaju. Znaju ili ne znaju. To je opet odgovornost na nama. Jer mislim da moje kolege, ne sve, ali dobar deo kolega ima otpor.
kad govorimo o tradiciji, imaju otpor, kao što nije zanimljivo, nije atraktivno, ne sviđa se publici, dosadno je, deca ne vole. Mislim da idu i sopstvene vizure, jer oni imaju lični otpor. Činjenica je da možda nije najatraktivnije da se stalno igra jedna ista igra, da li u polukrugu, krugu i ostalo. Ali ako vi u tih minut dva prikažete svu snagu i svu lepotu jedne, dve ili tri igre na onaj tradicionalni način, date svu energiju, onako kako su to naši stari radili, vas će publika pozdraviti izuzetno toplim aplauzom, to sam sasvim sigurna. Znači, tu kod mene ne postoji dilema. A s druge strane, imat ćete jednu sjajnu situaciju kada izvedete nešto virtuozno, pa nešto sjajno, pa divne koreografske slike, pa bogata nošnja i sve. Aplaudirat će vam zbog veštine, zbog dinamike, a ovdje će vam aplaudirati zato što će se povezati sa svojom prošlošću, sa svojim korenima. To je prosto nešto što mi nosimo. I mislim da edukacija dece pre svega od nas zavisi. Ako mi to njima na pravi način predstavimo, oni koji ne znaju, ne mogu reći ništa, ali neće oni stvarati predrasudu o nečemu ako je mi nismo stvorili. To je kao i kod kuće, kao sa našom decom. Naša deca vole da jedu to ili to, zato što mi to volimo. Ali ako mi ne volimo da jedemo šargarepu, ne jedu ni naša deca. Mislim, znate, svojim primjerom negde mislim da uvek možemo da utičemo. Mislim da škole mogu puno da doprinesu i naravno kulturno-umetnička društva kao bastioni i čuvari negde, oni koji neguju, prenose. Tako da mislim da može, ima načina. Samo treba biti strpljiv i biti uporan. I još za kraj, kako vi ocenjujete folklor? Pa ja sam sigurna da je to umetnost i ne zato što ja branim nešto što volim i čime se bavim, nego zato što je i svuda u svetu ovo priznato kao umetnost. Narodni igrači, nacionalni igrači su priznati kao nacionalni umetnici, ali ne igrači profesionalnih ansambala. To je njima posao. Oni treba tamo da se bave kao u nacionalnoj kući, kao u biblioteci, kao u nekim drugim nacionalnim kućama. Već narodni igrači, narodni stvaraoci odlaze u penziju čitavom svetu tako što su priznati zbog toga što su čuvali i negovali narodnu tradiciju. Ono što mi imamo kao veliki problem i zašto se sve svodi zapravo na nas entuzijaste još uvek, iako je toliko vremena prošlo, jeste što nemamo uređen sistem. I mi nemamo, tako kažem, ni školu, nemamo vrednosti postavljene i sve se svodi na to koliko se ko zaista lično interesuje, koliko ko to voli, koliko ko to osjeća. Jer svako od nas za neki posao ima više ili manje izraženo onako osjećaj i prepoznaje, može da se posveti ili ne, afiniteta naprosto i naravno želju koliko je ko otvoren da uči. Jer ovo mora da se uči ceo život i kad god vam se učini sad sve znam, budite sigurni da baš tada ne znate. Znači, kada jednog dana ova država na nivou sistema prepozna da je ovo deo naroda, možda ćemo napraviti neki iskorak. Prosto da napravim sam još ovu digresiju. Znate da je nedavno usvojen zakon o kulturi ili već kako se zove. Znači, zakon je bio u proceduri, a da se nigde u zakonu, ni jednom jedinom rečju, nije našla reč narodna igra. Nigde. Sreća, pa eto, postoje opet neki ljudi poput mene koji su tvrdoglavi, uporni i trude se da nađe makar kakvu takvu rupu kroz koju mogu da se provuku i da dopru do nekoga ko donosi odluke. Pa eto, u ovom slučaju, bar prema mojim informacijama, najviše doprinu udruženje koreografa Narodnih igara Srbije, koja je preko svojih predstavnika uspelo i uticalo da se pre zvaničnog donošenja izvrše izmene, izvrše dopune i eto, mi nešto kažemo da smo mnogo ponosni kao članovi ove organizacije, da smo uticali da Narodna igra baš se definiše i da se pomeni da ne bude izostavljena iz zakona. Znači, sve potiče od toga i mora se na takav način sistemski rešavati, a onda je lepo što ima nas entuzijasta, ali bez uređenog sistema neće moći daleko da se dogura. Nadajmo se da će entuzijasta biti i nadalje, da će biti uspešan folklor na teritoriji Staropazovačke opštine kao i do sada, da će biti prilika opet da razgovaramo sa vama, ali i sa ostalim stručnjacima iz ove oblasti i neka ovo ujedno bude i poziv za sve ljubitelje folklora da dođu u nedelju u 10 časova u pozorišnu salu u Staroj Pazovi i da podrže one male čuvare narodne tradicije. Thank you.
I na samom kraju ovog druženja podsjećamo ljubitelje pozorišta da je za sutra, subotu, 16. april, najavljena premijera komedije Bilo jednom u Sremu dramske sekcije Kuda Branko Radičević iz Novih Banovaca. U narednoj emisiji mi obećavamo prikaz sa ovog događaja, ali i druge sadržaje. Do tada želimo vam svako dobro i doviđenja.